Vadi nogu, hvačilo, gazi, baci ga u prvu. Hvačilo do kraja, baci ga u prvu. Polako puštaš hvačilo. Polako daješ gas, čuješ? Puštaj hvačilo. Puštaj hvačilo, brate moj. Polako, stisni hvačilo, hvačilo, hvačilo. Hvačilo! Kočnicu. Kočnicu, Gile. Ubit ćeš nas, brate, kočnicu, molim. Neću bre se. Šta ti je bre, neću. Kočnicu imaš to. Uči ga ti, brate, majke mi, ja se nerviram, djece. Šta radiš? Idemo bre. Slušaj Nešto me, ide, a? slušaj me, Gile, sačekaj, Gile, ne, stani, pusti gas. Pusti gas, alo, pusti gas, slušaj me. Nije fora da nabodeš gas do kraja, Gile.